pa ajde da se nam ajde, može. Može? Ajde. Evo, pre svega da ti čestitamo rođendan. Hvala. Šta je to što si poželjala tačno u ponoć? Prvo, jesi bila budna u ponoć? Da li je bilo nekog iznenađenja i šta si poželjala? Nije bilo iznenađenja ove godine. Bilo je onako, kod kuće sam bila sa mamom, sa dečkom i ja, mama, Bogdan i moj dečko i sedeli smo, popili smo piće, malo pričali i tako. Anastasija, kako je moguće da ona nije ništa pripremio? Pitali smo tvoju mamu da li je bilo nekih iznenađenja, nije htjela da nam otkrije, pa je to. Sinoć? Da. Pa svake godine je nešto, tako da mene bi iznenadili svakako. Meni je skroz okej što smo onako to suptilno odradili. Pesme imaju već, evo, čini mi se preko 100.000 pregleda za par sati na YouTube-u. Koliko, jesi možda kontrolisala situaciju s pregledima? Pa u toku spremanja koliko sam mogla, da. Jako sam zadovoljna, jako sam srećna, sve ide onako kako sam zamislila, tako da ću onako baš u fulu proslaviti ovaj rođendan i dve nove pesme i jako sam srećna zbog toga. Jel si srećna što možeš evo da organizuješ žurku posle koliko i mislim da je tvoj rođendan prva žurka posle dugog ovaj vremena? Da, vrlo sam srećna. Da li postoji nešto što u prethodnoj godini nisi ispunila, a što u ovoj želiš da ostvariš? Pa u prethodnoj godini nije bilo prostora da se bilo šta ispunjava, jer smo svi bili zatočeni u kući, ali u ovoj godini što bi volila, volila bi da putujem mnogo, poželjam da putujem, toga mi fali i da eto, provodim vreme stalno okružena nekim pozitivnim, lepim ljudima. Dve nove pesme su izašle, kakvi su dalji planovi što se tiče karijere? Pa ove dve nove pesme su sad izašle i prošla godina me je naučila da ne planiram mnogo, zato što se sve može izjeloviti tek tako, tako da ne planiram, ali bih voljela da ostatak pesma, to jest ostatak albuma, objavim negde u oktobru. Tvoje prethodna putovanja su bila sa drugaricama, da li ove godine planiraš sa dečkom možda da otputuješ na neku egzotičnu destinaciju? Zapravo jedino prethodno putovanje koje sam imala s drugaricama je bilo ovo u Meksiku, uvek putujem sa dečkom, tako da mi je baš prijelo da sam malo sad s drugaricama bila, pošto nikako da se uklopimo sve i eto sad je došla prilika u koroni, ali dobro, eto. Ti na neki način ne eksponiraš previše vašu vezu. Da li smatraš da je to pravi put do neke ispunjene veze i do dobrog odnosa? Apsolutno, da. Jer kada smatram da kada svi znaju vaša posla, svi se petljaju, što bi rekla, babe u rokljive oči. I uopšte ne želim da svoju vezu dovodim u to. To je neka moja privatna stvar i želim da to tako ostane koliko je moguće s obzirom na moj život i na prirodu posla kojim se bavim. Da li ste već počeli da sređujete vaš zajednički dom? Sve u toku, da. Hvala vam ljudi, to je to. Hvala vam.